Pa sve se svodi na to koliko košta da mi to uradimo. To je najgore i najteža varijanta. Kad god ih zamolimo da nešto odradimo, desi se kvar na mreži, vodu, platimo. Ali ti mladi ljudi neće to da rade. Neće. Pa moramo da molimo, malte ne, moramo da molimo nekoga, pa on kaže neću ja za 2000, daj 3000. A ovi mladi ljudi, kad mu kažemo ajde da ga odradimo, ajde da očistimo recimo izvor, prema dole kupit ćemo gajbu, dve piva, ne mora da se sve to svodi na financije. Jer to se nekada radilo tako, pre 20-30 godina, tako smo mi to čistili kad smo, možda se kaže, bili mlađi. Kupimo pivo, nešto se kupi za hranu i u tog dana 10, 15, 20 ljudi ide, rade i očišta. Međutim, sad nekoliko njih sam pitao, pa ajde kad imamo vremena, kad može, kad se dogovorimo, ali ima tu dobar deo njih, oni i rade po firmama, ti rade tako da prva, druga, treća smena, sve to njima malo problematično da bi se uključili u taj kolektivni rad. A šta vas pokreće? Eto, vi ste primer. Pa to je ono, to je neka motivacija iz nekih prošlih vremena i svima nama je sad malo, svi smo mi vezani za sve ovo što smo radili. I sad nam je malo, nije baš shodno nešto što je napravljeno da ga, ajde, neka ga radi neko drugi ili da dignemo ruku od svega toga pa kažemo neka bude kako hoće. Tu je neka neobjašnjiva motivacija i u mnogim selima, ja pošto sam često u gradskoj upravi svraćam, ima puno njih, retko ćete naći u selima nekog mladog čovjeka kao predstavnika mesne zajednice. A svi ovi stariji kažu, dok mi možemo, radit ćemo. Jel imate fudbalski klub? A ima, Kostur je imao fudbalski klub sa velikom tradicijom, ali sada, pošto nema djece, nema mladih ljudi da bi mogli to da uradi. Inače, Kostur kao Kostur je imao klub koji je igrao regionalnu ligu, recimo išli smo, ja kad sam igrao, na Lecina, Crnik, Žikovac, Niška Banja, to je stvarno bilo zanimljivo, pa mi odemo autobusom, po 60 ljudi u autobus, i to je ipak bila neka mnogo sadržajniji život je bio tad nego sad. Šta biste poručili mladima? Pa da pokušaju sami sebe da motivišu da krenu. Jer ako ga neko gura, to nije to. Znači, on treba da ima sam motiv, neko da kaže, pa dobro, treba će meni ovaj vodovod kroz 5-6 godina. Daj da vidimo šta treba da se uradi. A nekad se nešto desi kvar, pa je, što nema voda, šta se desilo, pa kad će da bude, pa što ne popravite, pa mi plaćamo, ne plaćamo vodu. I uvek traže da neko drugi za njih to odradi. A to je nešto što bi prvi trebali da kažu, ej, nema voda, daj da pomognemo da odradimo to, da vidimo šta treba da se uradi.